Ono kad izgubiš na svojem glasanju, znači ne mogu da verujem, očekivao sam da će ljudi glasati za Exize, čak sam kao što i ovde vidite spremio video za Exize pre nego što sam postavio ovu anketu, ali ljudi su se odlučili na sinhroje, guramo Zeksa na stranu i idemo na 5Ds gde ćemo videti koja su to sinhro čudovišta najbolja. E da, stvarno mislim da je postoji neka teorija zavere kada ja radim ove ankete za glasanje, jer uvek ono što je prvo ponuđeno ljudi izglasaju. Nadam se da gledate ono što glasate, a da ne kliknete samo prvu stvar da bi glasali, ali po komentarima vidim da volite 5Ds i sinhro čudovišta. Pa ako ste to želeli, to ćete naravno i dobiti. Počnimo. I kao što znate, moj princip, uvek imamo honorable mentions prvo, brzo da prođemo Tempest Magician, Adamancipator, Reptite, Blackwing Full Armor Master, odlično boss čudovište, Crystal Wing Synchro Dragon, Desert Locust, odličan Idle Fiber target karta, FA Dawn Dragster i Ultimaja T'Zolk'in, tako se valjda zove. Ultimaja inače izgleda kao Grimizni zmaj iz 5Ds-a, onaj što ga spajaju u pet legendarna zmaja, pet označenih. Mislim da jeste to ta karta i ima dobar efekat. Sada kad smo to završili, hajde da krenemo sa glavnom listom. Na 10. poziciji je Junk Speeder. Ova karta imala mnogo hajpa zbog novih pravila. Na kraju se ispostavilo da se ne koristi toliko u TCG-u kao što su neki očekivali. Ja verujem da karta ima odličan potencijal jer kada je sinhro pozovete, možete da pozovete koliko god želite sinhron tunera koji imaju drugačije levele iz deka. Kada ovo odradite, ne možete specijalno da pozivate, osim sinhro čudovišta, što nije toliko loša restriction, jer znamo da neke karte kao što su Auroradon isto imaju takve efekte da ne možete link nakon pozivanja tokena, pa smo opet to prevazišli i počeli da koristimo sinhro čudovišta kao što su Savage Dragon i ostava. Na 9. poziciji je Herald of the Arclight. Ova karta je nekada igrana isključivo u Ritual deckovima gde morate da izbacite tipa Necroz. Kada ritualno pozivate, imate onu Necroz kartu gde možete da izbacite jednu kartu iz ekstra deka i onda da ritualno pozovete Necroz of Unicorn. Uglavnom je to bio Herald. E sad, Herald kada ode na groblje može da vam doda ritualnu kartu, bilo da je to Monstrum ili Ritual spell karta, što je jako dobar efekat, ali trenutno se koristi čisto zbog svog sinhro efekta. Pravimo ga jednim tokenom i Death Bottom Cats i ima efekat da kada god se nešto aktivira, a to je spell, trap karta ili monster efekat, žrtvuje ovu kartu, negiraj i uništi, što je jako dobar efekat. Očekujem da u budućnosti možda čak karta bude i banovana zbog novog dragma suporta za rituale. Na 8. poziciji je Naturia Beast. Uvek je bila dobra karta, uvek će biti dobra karta. Činjenica je ta da ova karta dokle god je na igralištu, kada se spell karta aktivira, izbaci dve karte sa vrha svog deka na groblje i negiraj aktiviranje i uništi. Ovo je zaista mnogo, mnogo jak efekat. Jedini problem je to što zaista vam treba i Earth Tuner i Earth Čudovište. Da je generična, mislim da bi bila banovana, jer imati ovakvu kartu koja negira sve spell karte u bilo kojem deku bi bio veliki problem. Na 7. mestu Borrowed Savage Dragon. On je trenutno igran dosta od svih dekova i previše je skup. Kada sam ga ja uzeo, sećam se da je bio oko 20 dolara, kada sam ga prodao bio je oko 40-50, sad je 100 i nešto dolara. Ali ono što trebate da znate je da je totalno generična i kada je sinhro pozvana izaberi jedno link čudovište s groblja, ekipuj ga i dobije countere koji je bio njegov link rating i na primjer ako je to Auroradon, on će imati 3 tokena, dobit će 1050 napada, polovinu napada Auroradona i također moće da negira 3 puta bilo šta, naravno jednom u potezu možete da negirate, ne možete 3 puta odjednom da negirate, ali opet zaista dobar efekat. Ne vjerujem da će ova karta ikada biti banovana jer mislim da je više Needle Fiber problem nego ona gde ona dosta izbalansirana karta koja ima jedno negiranje i to je apsolutno fair. Postoje razne Yu-Gi-Oh karte koje jednom negiraju.
Šesto mesto pripada TG Hyperu i Brerianu. Ova karta je vrlo prosta, ima trajni efekat dokle god je na igralištu kada sinhro pozovete i izvucite jednu kartu. Ovo je dobar efekat, međutim dok je karta na 1, donekle i fair, zato je bila limitovana zbog novih pravila, što naravno ne znači da je karta loša, mislim da je neki dekovi igraju i da će možda u budućnosti opet da se nađe neki dek koji će da spama sinhroje. Opet kažem, Junk Speeder ima potencijal da to uradi, vreme će to da pokaže. Na petoj poziciji je PSY Framelord Omega. Omega je još jedna karta koja zaslužuje da bude limitovana do kraja vremena, bez obzira na master rule, zato što je toliko dobra i zato što može da uzme jednu kartu protivničku iz ruke, banišuje sebe i uzme mu jednu kartu. Ako ova karta na groblju, možete da targetujete neku kartu s groblja, vratite u dek i ovu kartu takođe vratite, znači da ima recycling efekat takođe. Ima još jedan efekat tokom protivničke standby faze, možete da izaberete jednu banišovanu kartu, vratite na groblje. Mislim da je karta dosta dobra, dosta izbalansirana. Na 1, na 3 je već veliki problem, možete da uzmete 3 karte da protivnika totalno ojadite, da nema uopšte ruku kada vi igrate, zato je limitovan. Na četvrtoj poziciji je banovani Deng Long First of the Yang Zings. U OCG ova karta je na 3, ne znam zašto, ali mislim da kod nas treba da ostane banovana. Neki ljudi pričaju da kartu treba da vrate, ja sam protivnik toga jer ova karta je Synchro Tuner, što znači da Needle Fiber može da pozove. Dokle god Needle Fiber ima svoje formate, mislim da treba da zaboravimo na Deng Longa, jer kada se ova karta specijalno pozove, možete da dodate Yang Zing kartu iz deka u ruku, možete poslati jedno Virm čudovište iz deka na groblje, ova karta dobija taj level koji imalo to čudovište. Ako ova face-up karta napusti igralište, specijalno pozovi Yang Zing čudovište iz svog deka. Možeš samo da pozoveš jednog Deng Longa po potezu. Zaista jedna dobra karta, ne znam koliko bi promenila jer se ne razumijem toku Yang Zing čudovišta, ali mnogi kažu i sama činjenica da je Synchro Tuner i da ide sa Needle Fiberom, mislim da je dovoljna da nas odvrati od vraćanja ove karte sa ban liste, barem za sada. Na trećoj poziciji je jedini legendarni zmaj, a to je Ancient Fairy Dragon. Da li ste nekada gledali 5Ds? Verujem da jeste, verujem da je mnogim od vas 5Ds omiljeni Yu-Gi-Oh anime. Kada ste ga gledali pre jedno deseta godina, sigurno ste mislili da je Black Rose ili Stardust najbolje čudovište označenih, međutim na kraju se ispostavilo da je Ancient Fairy najbolje i da je jedino banovano. Zašto ova karta banovana i zašto je toliko dobra? Kada je došla nova era Yu-Gi-Oh, Terraforming i Metaverse su postali problem jer je Yu-Gi-Oh počeo da pravi neverovatne field spell karte. E sada zamislite sinhro čudovište koje generično level 7, što znači dosta pristupačno, naročito jer je Destrudo bio legalan, koje može jedno u potezu da vam pozove specijalno level 4 niže čudovište, znači ima dodatni saman i takođe možete da uništite koliko god želite field spell karata na igralištu, dobijete 1000 životnih bodova i dodate jednu field spell kartu iz deka u ruku. Ovo je neverovatan efekat i mislim da je karta na neki način terraforming i zaista dodaje vam još special summon, nešto što i Saryuja radi, zasluženo je banovana i šok šok, ovo je najbolji 5Ds Dragon, ne Stardust, ne Black Rose, nego Ancient Fairy Dragon. Druga pozicija pripada Trishuli, Dragon of Ice Barrier. Ova karta je neverovatna, zaista, mnogi će reći da je najbolji sinhro ikada, ja mislim da je najbolji sinhro ikada bio do skoro, dok jedna nova karta nije izašla, koja je uzela mesto Trishuli. Da pričamo od svih vremena, Trishuli bi bio broj 1, ali moram da budem pošten i da nemam nikakav bajas prema kartama, nego da ih rangiram onako kako zaista jeste. Trishuli je na drugom mestu, limitovan je na 1, na ovoj ban listi pre Master Rule 5, i ako ne znate šta ova karta radi, treba vam jedno tuner i dva čudovišta koje nisu tuner. Kada ova karta sinhro pozvana, možeš da banišuješ jednu kartu iz protivnikove ruke, terena i groblja. U vašem prvom potezu, kada protivnik nema ništa na igralištu ili groblju, vi dalje možete da aktivirate njegov efekat i da mu banišujete samo kartu iz ruke. Zato je limitovan da imamo 3 kopije ove karte, 3 kopije Omega. Svako bi imao način da uzme 6 karti iz protivničke ruke. Da li to želimo? Mislim da ne. Trishuli će biti dosta dugo limitovana. I karta broj 1 je Ib the War Chalice Justica. Ova karta i Needle Fiber zajedno bi bili najveće zlo
koju sam ja vidio u životu. Srećom, banovali su je pre Needle Fibera. Još jedan Synchro Tuner. Znate kako, ne znam na kojim drogama su bili kada su izmislili ove određene vrste. Znači, Synchro Tuner, Pendulum, Excizi, Pendulum, Synchro. To mi uopšte nije jasno na kojim drogama moraš da budeš da smisliš takvu vrstu čudovišta. Ali zbog toga što ova karta Synchro Tuner bila je problem. Može se lako pozvati i kada se pozove možete da izaberete jednu World Legacy kartu iz deka, dodate je u ruku. Ako je ova Synchro samonovana karta otišla sa terena na groblje, specijalno pozovi World Chalice čudovište iz deka ili groblja. Znači ova karta vam dodaje kartu i kad ode na groblje dodaje još jednu kartu, plus 2. Zbog čega je problem? Zato što ovu kartu ćete prvo pozvati, dodati World Legacy kartu. Najbolja World Legacy karta je World Legacy Succession, koja je na neki način Monster Reborn za linkove. Možete da dodate Monster Reborn iz deka, da je linkujete u Needle Fibera zato što je tuner, da vam pozove jedno čudovište iz deka i još imate taj Monster Reborn ili ti World Legacy Succession da ga igrate, da popnete Needle Fibera u nešto drugo. I to mi je to otprilike, nadam se da ste uživali u ovom klipu, verujem da volite 5Ds, zato ja sam veliki fan 5Ds-a, ali opet kažem, demokratija me je pobedila, želeo sam da ovo bude top 10 XYZ čudovišta, ali eto, ono što ste vi odlučili to se snimalo. Ja sam Miha, nadam se da ste uživali, bacite like, komentar, subscribe ako ste novi i do sljedećeg klipa. Veliki pozdrav!